Ej, sad sam i tako bio... Glumac, podmuklo. A? Podmuklo glumac. A ja ga još branim, tamo da. Derem se, mi šta koji kurac napadaš glumca, da. Tu 55 godina ima, šta koji kurac, znaš, da. Vidio si danas jutro. On dođe i sakrije mi. Ali podmuklo je. Znaš ti što je... Tamo sakrije sokove, svašta, neko me uzima, ja sam uzor. Pa stani, ali on sad teo da izazove vas dvojicu na fizički kontakt. Teo, pa normalno da je teo, pa šta si ti mislio? Pa ne znam šta je teo. Pa tete. Na njega su išli. Nisi ti glup, brate. A nisam. Zato sam ti ja rekao, ko ćeš, mi je problem. Ja ne znam zašto ne veruješ. Pa ne bi ja, ako bi ja znaš da bi ja odmah odletio. Ne razumem, zašto, kako može da ako ti se ja zakunem, ako sam ti drug? Pa ne znam, nikome ne možeš, tu se kune u svašta, pa su, pa ispadnu, znaš kakvi ispadnu. Tu se kune u svašta, pa niko ne jebe, ne voli svoju mamu, pa se kune u nju. Pa dobro, mora da poproceniš čoveka nakon pa znam, 4 mjeseca, brate. Ali onako kažem, tu se svi u svašta kuneju, pa kurac ko ceni koga, daj bez... Ne voli svog čaču da sebe... I šta ti na rekao, zašto tu radi? A? Šta ti rekao na kraju? Pa nije ništa, govori još uvek da nije. Samo ja znam da je ona, šta će ja njemu govoriti? Šta će, 55 godina, kuda se svađa s njim? Glupost je ovo. Da izazovu naprave zebancu. Ma ja verujem da nije uopšte glumac, nego su namerno... Glumac? To je Mensur i ovi su namerno. Verujem Đedoviću. Đedović prvi briložač. Mensur, kako Sandra te isto ložila, Mensur ima brata, bre. Ne možete da veruješ njima, to su ti podmukli ljudi, i Mensur i Fran. To su sve, bre, ne bi bili ovde toliko da su normalni, bre. I da su, kako se zove, dobri ljudi. I po njemu procenu da mu je sve ta familija. Čast izuzetcima, naravno, bratu. Njemu mogu proceniti. I znam da ima brat. Mensur nije sigurno. Ja znam da je glumac. Ja znam po inicijativi kako je kaže. Ja meni isto nekad bacio nesesar, a nikomu nikad nije bacio nesesar. Samo mu uzimo i parfem i onda se parfumiše. Onda je jedino da je to uradio. I on je rekao, meni Mensur bacio 2-3 puta gore, kao sakrije mi gore. I onda sam, aha, to se već izdao se čovek. A znaš šta, bila bi fora? Znaš šta bi bila fora? Znaš šta bi bila fora, Sandi, da nisi našao uopšte? Da. To bi bila fora. Isto kao što je bilo za budžet koji nikad nije bio nađen. A? Bila bi fora da nisi našao. Da. Kao što su meni. Meni su jednom sakrili 7-8 dana nisam mogao nađem. 6 dana nisam mogao nađem nesar. Da. Tad mi nestala ona mašinica. Sandra, imaš kaza plas. Bili fora da ti nisu, da nisi našao. Razumiš? Šta je bilo fora, hajde? Ja bih ga tražio danas ceo dan gde našao. Našao tako sam ja, tražio tako sam ja našao. Našao bi svaki rubi. Nakon 6 dana. Svaki čošak bi tražio. Poenta priče jeste da su nabedili na njega da biste vas dvojice imali konflikt. Pa ne bi, jer nisam 100% bio. Ne bi išlo na njega. Jer nisam bio 100%. Ja nisam mislio da sam ja nimao vero. A šta bi bilo da su mi... Ali sam hteo da izvučem Sandi, na njega makar. Sandi, a šta bi bilo da su mi postavili, na primer, u krevet? Šta? Šta bi bilo? Ja sam ovde sve vreme bio. Da. Šta da su ti dok si se raspaljao sa mnom, neko je mogao da uzme... Da. I da stavi u moj krevet. Ti znaš kako se postavlja narkotici kad dođeš nekoga da namestiš? Kako se postave u auto, u stan. Razumeš? Mora malo da budeš bistar, brad. Nisam te ja ništa, ja nisam hteo ništa. Ja sam samo hteo izvući da vidim da se... Ja vidiš da ti ne zameram. Ja stvarno ne zameram. Izvinio sam ti se, izvinjam ti se šedno. Nici moro, ja kažem stvarno, ja sam... Nisam uzao za zlo uopšte. Ha ha ha!